Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Danas mi je sinula ideja da probamo putem veštačke inteligencije ili ti chat GPT-a da probamo da rešimo neke stvari na autu, da vidimo koliko je danas ona već, ajde kažemo, sazrela na neki način i koliko se poboljšala, da vidimo koliko može da nam pomogne oko nekih popravki na autu, čačkanja, nešto što sami volimo da radimo kod kuće, a nešto što ne znamo da uradimo, da vidimo koliko nam ona brzo može pomoći i dati tačne informacije. Tu su, evo kadra, moja dva zamorčića. To ćemo da probamo na njima. Probat ćemo neke možda stvari da vidimo kako i šta, ali na početku samog klipa da napomenem, ako su u pitanju neke stvari kao primjer što su kočice na autu ili nešto što je vezano za bezbednost, nemojte se igrati sa tim, nemojte to sami čačkati ako ne znate, otiđite kod majstora. Druge neke stvari, ovako sitnice, sad ću vam pokazati što možete sami da popravite i da vežbate i da učite se, da, ali neke stvari koje utiču na samu bezbednost u vožnji, nemojte sami kod kuće čačkati, da ne bi, ne daj Bože, napravili neku veliku havariju ili neki veliki problem. Tako da, ajde da probamo da vidimo sa veštačkom inteligencijom neke od stvari na ova dva auta, da li može da nam pomogne. Evo, čisto da vam pokažem, znači, samo da namislim prst, ovo je ta aplikacija i to je taj chat GPT ili ti veštačka inteligencija koju ja koristim, tako da ajde da probamo da vidimo kako ona radi. Evo, znači, ovo je sam početak, pa sad ajde da uključimo mikrofon da je pitamo. Ćao, jedno pitanje. Imam problem na Passatu B5 Plus, pukla mi je sajla haube. Kako mogu da otvorim haubu? Evo, ono je već ispisalo tekst, pa da pitamo. Evo, da vidimo šta će da kaže. Ćao. Evo, sad vi možete da čitate. Pristupi ispod auta ako nema zaštite motora. Znači, preporučuje nam odozdo. Uklanjanje prednje maske ili znaka. Kroz levi blatobran. Posjetite, ako niste uspjeli, znači posjetite majstora. E sad, pošto ja otprilike i znam način, ali evo, uklanjanje prednje maske, ako možeš da skineš znak, ili da možda koje možeš povući šrafcigerom. Sad ćemo ovako. Sad ću da uzmem ovaj veliki šrafciger. U principu ovaj metod ja i koristim pošto mi je pukla sajla, ali evo vidjeli ste šta mi je chat GPT napisao. Tako da sad idemo da probamo tu metodu. Znači uklanjanje prednje maske ili znaka. Evo ga šrafciger. Znači ja sad ne znam koliko se čuje, ja sad nemam zato što je pukla ona za otvaranje haube i ručica, ali ne zatvara brava do kraja, tako da ćemo ovako, uzimam šrafciger, evo, ne može, samo moment, bravica, evo ga. Znači, samo je bilo bitno da kroz odavde dolazimo do ovog dela, povučemo u stranu i hauba je otvorena. Eto, vidjeli ste jedan primjer, znači objasnio mi je kako i šta. Dobro, doduše ja sam sad to već radio pa sam odmah znao gdje treba, kako i šta. Ali, znači, može vas lepo uputiti i naravno možete postaviti dodatna podpitanja. E sad, ono što mi je čest problem na internetu, vidjet ćemo da li može, a to je recimo kad vam treba neka šema, neke instalacije ili ne znam, jednostavno šema, kako da objasnim, slika nekog uređaja ako ubacujete u auto, primjer, to sad mi već nije problem, to smo navikli i to mogu snimiti poseban klip, ako hoćete, zato pišite mi to dole u komentarima kako se ubacuje neka multimedija ili neki radio u automobil. To je sad već postalo standard i to nije uopšte komplikovano, to mogu snimiti u jednom klipu, ali recimo ima jedan klip stari na kanalu
kako se postavljaju elektropodizači na neki stari auto. Tu već nisam imao šemu, malo je bilo komplikovano pa sam morao istraživati, potrošio nekih sati po vremena dok sam ukapirao koje su žice za šta. Ali ajde da vidimo koliko ChatGPT brzo može da pronađe na internetu neku šemu koja vam je potrebna. Nas i dalje u ChatGPT-u, ajde sad da vidimo, pošto mi se desio recimo kvar na Passatu, ne radi mi ni jedan prozor, znači ni jedan elektropodizač odjednom ne radi. Šta se desilo, nemam pojma, ali da vidimo da li on može da nam pronađe šemu. Jel možeš da mi pronađeš šemu elektropodizača, to jest ceo strujni sistem za elektroprozore na Passatu B5+. Štalić, koliko on sad dobro to zapaža, šta sam mu ja rekao, ajde vidimo, malo sam komplikovan. Možeš pronaći šema elektropodizača, to je cijelno-strujni sistem za elektroprozore na Passatu B5 Tools. Ajde imamo šta da kaže. Ne mogu sad dok vam snimam klip i da kucam i sve, sada imamo šta on traži, evo ga pretražuje. Naravno, ovaj dokument sadrži, evo znači on elektropodizače, on mi pokazuje ovdje neke elektrošeme. Ajde da vidimo sad šta recimo tu nudi. Evo otvara. Sad je on meni tu dao. Aha, znači ovdje da skinemo ceo file elektrošeme. Sad koliko je dobar. Da li možeš odmah da mi pronađeš sliku i da mi daš? Da ne bi ulazili na neke linkove baš. Otkud znam koliko je šta, gde je viruščina neka, da nam ne pobrljavi sve. Evo vidite izvore koje on pretražuje. Ajde vidimo ovo šta je. Samo moment, moram da prebacim se na svoj internet, pošto ovaj Wi-Fi ne radi. Evo, ajde. Ajde vidimo. Evo, znači on mi tu evo kao što vidite, to su te šeme koje su mi potrebne nekad da nešto popravim na autu. Znači može brzinski da mi pronađe i reši problem. Kao što ste vidjeli, pronašao mi je i te šeme. Šta je dobro kod pronalaženja ovakvih slika na internetu koje vam dosta mogu pomoći prilikom nekog rada na autu? Problem je u tome što ne znam, neko se ne snalazi na internetu dobro, ne zna šta da kuca, ne zna šta da traži, ne zna dobro engleski jezik i onda jednostavno putem ChatGPT-a on to sve radi za vas i pronalazi vam takve stvari što vam olakšava posao, skraćuje vreme, brže pronalazi nešto što vam treba. Pokazao sam vam 2 primjera, 3. primjer, nemam pojma šta da vam pokažem, sad mi ne pada ni jedna ideja na pamet šta konkretno da vam pokažem da ChatGPT može. Mislim da je ovo jedna baš velika tema gdje može mnogo čega da se uradi i hoću da čujem vaše komentare, šta vi mislite o svemu tome. Da li ste vi nešto probali putem ChatGPT-a? Znamo da je popularno sad na YouTube ukucaš koji ti je problem, on ti izbaci video i pratite uputstva. Ali da li ste probali na ovaj način nešto da rešite na automobilu? Ako jeste, pišite mi šta ste radili i koliko je tačan i koliko vam je pomogao sam ChatGPT ili ti veštačka inteligencija. Druga stvar koju isto hoću da mi napišete, da li hoćete nešto veće i krupnije da uradimo uz pomoć ChatGPT-a, da nam pomogne oko nečeg većeg i da vam snimim klip na tu temu. To je sad do vas. Ja mislim da je ovo vrlo zanimljivo, bar je meni, iz razloga što ne znam šta sve mogu da očekujem od njega i kolika pomoć može da mi pruži. Tako da, eto jedne zanimljive teme o kojoj možemo da pričamo do sutra i mnogo toga da radimo. Tako da sad ostaje na vama da vidim šta vi mislite o svemu tome.
Eto ljudi, vidjeli ste, hvala vam što ste pogledali ceo klip. Bacite like, zapratite kanal i naravno vaše mišljenje mi je vrlo bitno. Kao i što možete da pišete da li želite nešto sljedeće da vam snimim, šta vi želite i šta vi ne možete da nađete na internetu, a ja da odradim za vas i da vam snimim klip o tome. Tako da, ništa, za kraj, kako ide, like, share, subscribe i to je to. Vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao!